U toku dana na ulazu u Dom kulture biće postavljena nova klizno-senzorna vrata. Ona koja su do dana stajala, bila su stara 30 godina. Zadnjih par godina ulažemo u sređivanje Doma kulture, znate da smo sredili i WC i hol, sređivali smo svaku kancelariju, stavljali smo nove laminate i sve ono što je potrebno da kancelarije posle 30 godina malo renoviramo, kao i većinu stvari u Domu kulture. Na redu su došle i vrata, ulazna vrata, znate, su, od kad je Dom kulture napravljen i su menjena, zaista bilo problema i sa otvaranjem, zaključavanjem, otključavanjem, tako da evo sad postavljamo ona klizna senzor vrata i trebalo bi da bude mnogo prijatniji ulaz, sam ulaz u Dom kulture. Takođe postavljamo nove panoe i oni su stari otprilike negde kao i Dom kulture, tako da je zaista bilo krajnje vreme da sve to uradimo i da postavimo novo, da Dom kulture ovako zaliči još lepše nego što jeste. Vrednost investicije nije mala. Sredstva su izdvojena iz budžeta Doma kulture. Vrednost radova za vrata i panoje nekih 1.100.000-1.200.000 dinara. To smo još iz prošlogodišnjeg budžeta uspeli da sve to uradimo, odnosno da zatvorimo tu konstrukciju, tako da evo sad kažem, zaista se nadam da ćemo u toku dana, pošto najavlju već i sneg i sve ostalo, da završimo bar kad su vrata u pitanju i da od ponedeljka imamo novo ulazna vrata. Paralelno sa ovim građevinskim radovima teku radovi i na postavljanju sedišta u sali Doma kulture. Filmove možemo odmah da pustimo, što se filmova tiče, filmovi nisu problem, znači taj građevinski deo još uvek nije završen, radovi su zaista u toku, vidi se da se pokreće, da ne licitiram, pošto zaista mnogo puta sam se opekao kad je sređivanje sala u pitanju, ali verujem zaista u narednih nedelju dve da će sve to biti gotovo i da ćemo negde posle sajma knjiga moći da pustimo napokon i bioskop i salu i da uradimo koncert koji smo obećali našim sugrađanima još pre dve godine, tako da verujem da će zaista negde tamo u krajnjem slučaju do kraja februara bi se trebalo sve da bude na svom mestu. Vrednost investicije iznosi 1.200.000 dinara.